Nesavesni vozači koji jedu, piju ili preturaju po torbi dok voze automobil, kao i pripadnici lepšeg pola koji koriste priliku da poprave šminku, mogu da plate kaznu do 150.000 dinara i da završe iza rešetaka od 45 do 60 dana. Kazna zavisi od okolnosti slučaja. Ako dođe do nesreće, može da se izgubi mnogo više. Prema zakonu o bezbednosti saobraćaja, svaki učesnik u njemu je dužan da se ponaša tako da nikog ne ometa, ugrožava ili povredi, kao i da preduzme sve mere radi izbjegavanja ili otklanjanja opasnih situacija koje izazove neko drugi. Ovo načelo zakona u najširem smislu može da obuhvati šminkanje, jelo ili bilo koju drugu radnju koju vozač obavlja jer mu odvraća pažnju sa vožnje. Prema čak dva člana zakona, vozač ne sme da preduzima radnje koje ometaju njegovu pažnju pri upravljanju vozilom, kaže predsednik Prekršajnog suda u Beogradu Milan Marinković. Ukoliko se prekrše ta dva člana zakona, kazna zavisi od okolnosti slučaja. Najmanja kazna koju neko u ovim situacijama može da plati jeste 3.000 dinara. To je u slučaju da se ništa nije desilo. Tad se piše prekršajni nalog. Međutim, ukoliko je uzrokovana nesreća, kazna je od 5 do 15.000 dinara i osoba ide na sud, objasnuje Marinković. Teoretski ove radnje za volano mogu da se tretiraju i kao nasilnička vožnja. Tad kazna može da bude i 50 puta veća. Nasilnička vožnja je svako postupanje vozača koje u gruboj suprotnosti sa pravilima saobraćaja i prilikom koje vozač ne pokazuje obzir prema bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju, tako da teoretski šminkanje može da potpadne pod takvu vožnju. Također, ako se žena šminka na autoputu, to može da bude nasilnička vožnja, priča predsednik Prekršajnog suda u Beogradu. U slučaju ako šminkanje, konzumiranje hrane za volanom i druge radnje koje odlače pažnju potpadnu pod nasilničku vožnju, kazna je od 120.000 do 140.000 dinara. Osoba ostaje bez dozvole 9 meseci, dobija 15 poena i zatvorsku kaznu od 30 do 60 dana, koja može da se zameni radom u javnom interesu od 240 do 360 sati. Ova kazna je u slučaju da se ne dogodi nesreća. Međutim, ukoliko do nje dođe, onda je kazna od 130 do 150 hiljada, 10 meseci zabrane upravljanja vozilom, 17 kaznenih poena, zatvorska kazna od 45 do 60 dana zatvora. I profesor saobraćajnog fakulteta Milan Vujanić ističe da je šminkanje, jelo za volanom, preturanje po torbi kažnjivo. Vozaču ništa ne sme da odlači pažnju tokom vožnje. Kažnjiva je svaka radnja koja odlači pažnju vozača od vožnje, istakao je on. Mnogi vozači smatraju da za vreme dok obavljaju svoje potrebe za volanom ne može da se promeni stanje na putu. Međutim, to može da se desi u trenutku. U trenutku u kom u najmanju ruku neko može da bude i povređen.